Stranica 9. Čačka, ajmo unutra. Ajde. Nemojte da ulazite, molim vas. Molim vas, nemojte da tražite ljudima kartu. Ko nema kartu, nije dužan da da ličnu kartu, jer to po zakon kontrolu ne sme traži. Deraš čoveče bre na uši, ti normalno? Nemojte da maltretirate građane. Nemoj da mi se deraš bre čoveče ovde na uši skloni. Nemojte vi da maltretirate. Nemoj da me slikaš bre, nemoj da me slikaš. Ste videli ovo? Ste videli udarac? Ma kako da ne? Znate šta, ovo je zabranjeno. Nemoj da mi se deraš ovde na uši. Znate šta, ovo je zabranjeno. Ti se deraš ovde na uši i slikaš bez moje dozvole. Ajde, pozovite policiju. Dobio sam udarac, molim vas. Evo ga gore, ne smije da dođe. Gde je komunalac? Što ti je ne dođe ljudi? Prestanite da maltretirate ljude u prevozu. Stvarno, prestanite da maltretirate ljude. Kako vas nije stid? Kako vas nije stid da se ovako ponašate? Dobar dan, draga gospodo. Možete li da mi odgovorite... Gospodine? Gospodine? Molim vas, možete da mi odgovorite? Vama se obraćam, gospodine. Da li biste mogli da mi odgovorite? Da li je uopšte po zakonu da se zaustavlja saobraćaj na 10-15 minuta? Da li možete da nam odgovorite za koga radite i iz kojih razloga ovo radite? Nema odgovora. Nema odgovora ni dalje. Hoće li neko da odgovori od kontrolora i komunalaca zašto ovo radite narodu? Da li ima neko ko hoće da odgovori? Molim vas, odgovorite narodu. Pa ne mogu da verujem ovo. Bar možete da nam odgovorite da, ne. Da li biste prestali da maltretirate narod unutra? Molim vas, izađite i nemojte više da tražite lične karte. Ne morate da im predate uopšte. Ne morate uopšte. Zašto to radite, gospođo? Molim vas, za koje pare i zašto to radite? Za 20.000, evo ja ću ti kažem. Ne mogu da verujem. Za 20.000 ovo radite. Da. Ovakvo maltretiranje... Komunalaca više nema. A ima, jedno i tamo. Da li ima još komunalaca ovde? Ima dobar razlog. Nema. Ima li republičku stojku? Nema. Može jedno pitanje. Da li radite za privatnu firmu ili za grad? Samo mi odgovorite na pitanje. Mi smo pokret građana, 99%. Interesuje nas, da li radite za privatnika ili za grad? Samo odgovor da, ne, pa nije problem odgovoriti. Jel niko neće da odgovori? Neće, da. Jer reža ne smeju, ali smeju da maltretiraju narod. Rade svoj posao. Koji posao? Ovo je protiv, ceo posao je protiv zakonita. Znate vi da radite stvar koja je protiv zakonita? Autobus, sme da se zaustavlja, samo saobraćajna policija. Šta ne sme da se pređe? Šta ne sme da se pređe? Ti zakon možda. Ova linija ne sme da se pređe, koja linija? Ti zakon, pa smeš da kažeš da linija... Pazi, ovo je pretnje, izvini, ovo je pretnje. Pa dobiješ pare za to? Naravno da ne. Koliko ste vi plaćeni, gospođo? Pa što misliš zašto? Zato što ovo nije normalno. Koliko ste plaćeni? Pa mora protiv loših stvari da se digne glas.
I nema tačkaste kontrole više, nestali su, sklonili su se, ne maltretiraju više ljude. Čime vas mi maltretiramo? Time što smo sklonili kontrolu odavde. Ja se ne voli, voli da bude, da ima ono, beš na grude pa medalju. Pa i evo je histerična gospođa. Neće, jedno odošao na policu, čekaj, idem da ih pitam nešto. Drži! Kontrola, čao. Ćao, kontrola. Za manje od pola sata nema nikoga više na kontroli. Ćao. Otišao da pita komunalce šta su planirali. Da li nas očekuju negde iza leđa? Treća je put, nek idu tamo u Apec. Upravo. Ćao, čao i nikad više ovde. Kaži nam, molim te, svoje iskustvo. Moje iskustvo? Hoću da poludim. Zaustave autobus 25. ispred Pančevačkog mosta, zadržavaju 50 minuta, tih 50 minuta meni mnogo znači. Dođem do ovde, opet 50 minuta, to je već 10 minuta. I ja kasnim na posao, koliko god da žuri. A jednim prevozom samo ideš? Jedan dva prevoza.